Danas ćemo praviti anjpren supu ili amper, neko i tako zove. Tu nam treba ulje, kašika brašna, malo crvene mlevene paprike, soli i jedno jaje. To je ovako dijetalna supa koju su inače lekari prepisivali deci posle dijareje ili povraćanja. Tu smo isipali razmućeno jaje, još malo da prokuva i onda se može servirati uz stari hleb. Je dobro to